selo, naseljeno Rusinima, Srbima i Romima, vojvođanskim Mađarima. Kucuru ćeš lako naći, od Vrbasa nedaleko. Možeš pravo putem stići, ali možeš i popreko. Kucura je divno selo i tu žive dobri ljudi. Napredno je i veselo, uvek novu nadu budi. U Kucuri se lepo živi, kažu, tu je život pravi, tu je radost, sreća, sloga, a najviše ljubavi. Živi bili Kucurani, da vas gledam blago meni, pa pevajte pesmu ovu uvek bratski zagrljeni. Pozdrav, dragi moji Kucurani, ljubim vas.